Daću vam 3 sekunde fore da pronađete impeta. Znači, ono što ja mogu da vam kažem jeste da se on trenutno nalazi negdje iza mene, tako da koga je pronašao neka napiše prosto dole u komentarima. Idemo, 3, 2, 1, gotovo, gotovo, impe, halo. Ding dong. Šta ti je majmun 1, šta ti je Jet, a ti pa ja, pa dijamantski blok, pa bravo, pa Jet si mečete 1. Pa bilo je, bilo je teško. Lajkujte video, ljudi moji, znači idemo na ovom klipu. Pa šta ja znam, može jedno 67. Lajkujte video, ako mi se ne, impe, slušaj, slušaj. Marš majmune, jedan majmunski tici, majmun konju, jedan konjasti. Znači, slušaj me ovako, idemo na ovom videu. Barem 44 lajka. Ne pitaj me što toliko lajkova, ali mislim da je fjeri pošteno, a? Dobro. A šta ti i ja danas radimo? Reci i meni, a i ljudima, brzo. Mada već ste vi ljudi skontali, a? Ajde. Šta, igramo šta? Skrivača. Eto, ukratko. Znači, ljudi, igramo Minecraft skrivača. Zašto? Zato što ste svi to svi tražili, logično, evo ga mi snimamo. Ali, gdje igramo skrivača? Znači, imamo ovu jednu ajde, kuću jasne, koju je, si napravio kako? Pomoću čitovanja, razumiješ? Vidiš, odi vamo, šta radiš tu? A, evo idem. Pa vi bajmo na majko, majmo, znači, ja dođu vam, prati me. Smijemo da se sakrijemo bilo gdje u kući. Znači, dobro. Bilo gdje. Ovaj, ljudi, bukvalno možemo da se pretvorimo, na primjer, sad u tepih i da postanemo tepih, možemo da postanemo, šta ja znam, ova stepenca, pa razumiješ, evo sad ovdje nema stepenci i na kraju ti tu staniš kao tu i ti stepenca, razumiješ? I imamo, znači, pravo u ovoj se kući sakriti i u ovoj ovdje. Razumiješ? Aha. E sad, imamo pravo i na neke hintove, hintove ćemo sebi jedan drugom davat, smiješ da se sakriješ u kući i smiješ bukvalno oko kuće da se sakriješ. Jasno, ali nema sasvim, sad da postaneš gres, razumiješ, i to ti je to, to ne dobro, smije. Šta je ovo, bajmpe? Šta je ovo? Nije ovaj bio malo prije ovdje. Au, ljudi, dobro, ništa, slušaj, dolazi ovamo, dolazi ovamo, dođe ovamo krokodilu, znači uđi ovdje, uđi tu, halo, nećete ništa pojest, samo žmir, valjda nema i tu krokodila, a ljudi, moj šta je ovo, slušaj, sva sreća pa smo u kreativu, a, ne treba ti bila Siri, šta će ti Siri, please start a timer for a 30 seconds, aj pošteno, ohoho, malo je, srbio sam sekundi, malo je, ljudi, šta ja sada postanim, čekajte sekund, znači mogu postati, ajde, ićemo prvo ovo nešto lagano. Znači, evo ovako, ljudi moji, pogledajte ovo. Čekaj, impe, moram se ja sad sakrit, buraz, nije tu u redu, impe. Aj, sakri, imaš još 10 sekundi. Čekaj, bal, čekaj, 10 sekundi, moram ovdje. Ajde, ljudi moji, valjda je dobro. Stani, evo ga, bomba. To je to, sakrio se ja. Ljudi, ocijenite mjesto dole u komentarima od 1 do 10. Znači, iskreno, impe, slušaj, ma ti si bio i ostao, znači, iskreno, letiš. Nema letinja, trči, trči. Znači, halo, nemoj se zezat. Ej, slušam, šta je, govor šta je. Krokodil pojeo konja. Porti nije dok priča, šta ti je? Najmanje, jedan. Pa dok pričaš, ljudi, jel tako, kako ćete pojesti, impe, bal? Ajde! Gdje ćemo, kud ćemo, šta ćemo, gdje ajde ti kad budiš raspoložen za... E, čekaj, pa ovo... impe, pa ti sad popravo trebao Siri da aktiviraš, ali ne vezi. Ej, Siri! Ajde, budi, budi budali. Please start a timer for a 2 minutes. Oh. 2 minutes starting now. Good, like video. Pošto mi je 2 minute prošlo, znaš. Već ti 2 minute. Ne. Čekaj, pa ja, dobro, 3 minute se znači, ljudi moji, tražimo. Ajde, impe, polako, znači kad budiš raspoložen, rećemo da imaš pravo na 3 hinta. I to je to, nema dalje. I slušaj, i tu možeš da mi postaviš bilo koje pitanje, što sorva, aha, uđi, uđi, ja, dobro. Rušim bloko, uđi, dobro. Znači, ljudi moji, dok je vremena, dobro je, znači sve je u redu, petak je u subotu, molim što pričam ja, da li sam ja realan, lupte taj subscribe, znači dosta vas nije luplo subscribe, tako da nemojte se zezati i upalite to zvonce. Impe, slušaj, da ti budem iskren, evo reći ti sam, nisam te vidio nikako. Što ne? Šta je bolan, krokodil? Pa ubij ga majmune jedan, ja ljudi moji budali, jesi ti ispunuo ovog krokodila ili je došao sam? Sam došao, dobro. Dobro je ako je sam, ljudi moji, došao. Ode mi vrijeme, a vidi ovo. Koliko ti, nemaš ti još dugo vremena, pa ti vidi. A ja tebe vidio, nisam, ne znam na koji fazu. 54 sekunde. Evo, vidio sam ga. Ljudi, nemojte, nije do mene, braćo. Vidi ti sam, znači on je usporen i snimak, razumije. A, ludila i krokodila, braćo. Eto, vidio sam te. To je bitno, eto, barem da sam te vidio, znači ono, nisam tu. Op, ovo nisi. Dobro, nisam ni tu. Samo polako ti, opušteno, fokusiraj se, dobro. Ajde, hoćeš mi dati neki hint? Ajde, na prvom sam spratu kući. Ili u prizemlju.
Pa, to, pa to je to, Impe. A, pa to je prizemljeno. Pa nije, ovo je prvi sprat meni, razumijem. Znači, ljudi. Ovo je još 19 sekundi. Hajde, slušaj, moram dati još 30 sekundi fure, pa ti mene vidio nisi kako treba. Mislim, nisam ja tebe vidio kako treba. To jel me nisi. Znači, 30 sekundi ide na ovih još ostatak, tako dobro, da. Dobro, hajde, hvala. Hajde, polako ti, polako. Fokusiraj se. Nisam. Nisam. Ovo nisam. Nemi reći, si blok ili si nešto drugo? Pa, kako misliš, nisam blok, eto, nisam blok. A nisi blok. Nisam blok, a mislim, ljudi, ne znam šta je ovo, nemam pojma kako bi ovo nazvao, ali dobro je. Ne znaš šta. Joj, ej, sad si udara u nešto što sam ja htio da postanem, to sam vidio. Bog, jesi tepih slučajno? Nisam. Dobro, reći ti koliko još vremena ima. Ma imaš još vremena, bo. Ne znam, ajde. Jel ti isteklo vrijeme od ovih? Jeste, Impe, svoje isteklo. Ja ne znam kako ti mene nisi udario sad. Ti si udaro izgleda sve oko mene. Ej, halo, evo me iza tep, halo. Oh, Boga ti nisam tebe udario. Pa izgleda ni, možda i jesi bolan, nego i ja u kreativu. Znači ti s mene našao. Au, pa ipak ljudi moji moramo biti u survivalu. Impe, što nisi ubio krokodila? Ubio sam jednog. Jednog, pa otkud još jedan ovdje? Ma otkud znam. Ne ubij ovog majke, ubij ga. Dobro ljudi, rećemo da sam ja pobjedio, šute, nikom ništa ne govorite. Znači, Impe! Isti pobjedio. Pa krokodil u kući konjino. Boraz, ti se sprdaš sa mnom. Impe, ja žmirim i za kući ovamo. Evo, ne smije ja ući u kući. Dobro, ajde. Ubio sam ovog krokodila. Ajde, ti se sakrij fino, ne moraš ti reaktivirati. Znači, daš ti ja 30 sekundi, svoji 30 sekundi. Sad, jesi mene pronašao ili nisi? Jesam. Joj Impe, alo, čujem krokodila kroz zid. Evo, ja sam Burhals. Jesi, jel? Ajde, eto me. Ja, aj, hej Siri. O, ljudi moji, dobro. Šta je sad popit on Siri? Please start a timer for a 3 minutes. Ajde. 3 minutes starting now. 3 minute su počele, to je to fjer i pošteno, a ja sad moram da razgledam šta ti mogu da postaneš i šta, u šta si mogu da sakriješ, da nisi ovo nisi. Dobro, razmisli, hajde. Ovdje dva ova čuda, ovdje dva. Još 2 minute i 30 sekunde imaš. Sam polako. Jo Impe, ja, slušaj, jesi, čekaj, nemoj zaboraviti da smiješ i u onu staru kuću da ideš. Znači imamo pravo u dvije kuće da sakrijemo. Jel? Pa što mi nisi rekao? Ajde, pa šta, nisam rekao, skontao si sam, majmune, jedan majmunski, šta si ti govorit? Još ti nisi mogao ništa normalno postati. Siguran sam. Nisam kockasto ništa. Molim? Nisam kockasto. Nisi kockasto? Ja. E, to je već mali problem. Ovo, ljudi moji, pa šta si mogu onda, šta bi mogu biti? Ako nisi kockasto, da ti nisi tepik posto. Ne znam. Ovo, tepih je kockast. Ja, i tepih je kockast, nema šta. Nije cijela kocka, nije četver ja. Ma tepih je kocka, Impe, nemoj mi sad nije, razumiješ, ti meni sam za kompiku budžam. Nisam tepih. Nisi tepih. Dobro, tepih nisi, jao ljudi moj. Stani, imam pravo da te pitam, u kojoj si kući? Pa je. Šta je bolan? Ajde bolan, ja imam 3 pitanja pa ti vidi. Minuta je 40 sekundi. Pa šta me briga bolan, 3 pitanja ti mogu postaviti u 10 sekundi. Ajde to štrećna minuta. Impe bolan. A sad hoćeš neko drugo pitanje. Nema drugog, to je pitanje, u kojoj si kući? Impe. Imaju ne, da, u maloj kući sam. Lažiš da si u maloj. Pa nije fair da imaš toliko vremena. Pa Impe, to nije fair Buraz. Slušaj, ti meni možeš postaviti 3 pitanja ako hoćeš u roku od 5 sekundi. Ja te moram da odgovorim. Dobro. Joj ti si, vidi ovo, čiji je konj odavde, bio je ovdje konj. Pa aligator ga pojao. Aligator. Joj šta ti, da nisi ovo, nisi? Pa nisi ništa normalno mogu postati. I don't know, ne znam šta bi stvarno mogu postati. Ne znam, nijao što je najgore. Ovo nisi. Jel moguće da ovo nisi? Dobro, još 50 sekundi. Čekaj, bolam 50 sekundi, čekaj majmune jedan. Dobro, razmisli. Halo. Ti nisi u kuću uopšte, ja bih rekao. A, brate, ti udaraš sa stigneš, pa ajde, što tebe briga, bolan, što ja udaram, Impe, nismo ograničeni što udaraca tiče. Majmune, jedan. Možeš i ti udarat, što je najjače, jel moguće, ja te nisam udario nijedno. Halo. Ti mene vidiš, kobek. Halo. Nije moguće. O, ako mene nađeš, onda je ovo predobro mjesto, iskreno. Oj, Boraz, ja ne mogu vjerovat. O, šta si mogu postat? Boš to govori? Nemoj, molim te, Boš. Imao vremena, evo još imaš 18. Eto te, eto, to je to, Bože, ja ljudi, moji sekunde. Udarao sam 100% u ovaj blok. 100% i 5 puta sam udario u tu stepencu. Nisi. Jesam, pronašao sam te. To je to, 1-1. Stani, 2-0 za mene.
Ajde 2-0, ajde odvoja sadice. Ajde, slušaj Impe. Nije 2-0, mene, našao sam te malo prije, jedan 1 je. Alo, već sad sam rekao da je 2-0. I tamo uđi gdje je krokodil. Neka, hvala od jajca. Ajde, ićeš iza, dobro. Oj, čuvi ga. Što ne? Šta je? Ej, Siri? Popit on Siri, nemoj mi ba pustit me Siri, majke. Please start a timer for 30 seconds. Dobro, ovo ćemo da ostavimo. Nisam nju niču, ona je promukla Impe. Uuu, imam ideju, ljudi moji. Imam ideju, vjerujte mi, znači braćo, ovo ima da bude bomba. Dobro. I jo, ne ovo, aha, to. To. Ma može, valjda može. Kako? Nisam im pe, čekaj bro, nemoj me dekoncentrisat, molim. Ko te ba dekoncentriš? Evo ga. Aj yes. Bože, jesam im pe. O, u ljudi yes. Mjesta. A hey, u braćo, ajde pa šta please bude start da bude. Timer for a 3 minutes. To je to, bomba. 3 minutes starting now. Joj, 3 sekunde su krilne, znači full fokus, sekunde. Full fokus. Ovo 3 minute, izvinite vi ljudi, izvinite. Lajkujte video za još ovako najjači skrivača, Minecraft skrivača. Znači, bukvalno, pojavit će se za 3 minute skriveni kod i koga pronaći dobija srce na komentar. A skriveni kod koji će biti, ne znamo još, a polako, smislit ćemo nešto, možda sam već i smislio. Znači, Impe. Polako, buraz, fokusiraj se, samo ću ti to reći. Daj mi reci, jesi li blok ili si item? A daj, buraz, pa kako, šta je za tebe item, to je bolje pitanje. Item je tipa mač, razumiješ, pikec. Jesi li blok? Pa nisam, ali sam kao neka vrsta bloka, realno ljudi. Nisam, ali sam neka vrsta bloka. Pa razumiješ šta ti hoću reći? Ne. Nisam sad ono cijeli blok, eto. Aha, dobro, nešto si ko stairs. Dobro, ajde, dobro, rećemo. Ljudi, ovo nije fair, braćo. Pa ko je Chris ovako glupa pravila, Impe, ko? Pa ti, a jasni, ja sam kretin, izvinite ljudi. Ja budal, oj, počet sudara, šut. Ja sam mislio da si smislio, pa na tebe mogu svalt, ali ne moš svalt ni našta na njeg. Znači, full focus, Impe, full focus. Jesi, čovječe, ja tebe vidio još nisam. Jesi li u velikoj kući? Jesam, joj. Joj, ljudi moji. Sve vrijeme. Tu si, jel sve vrijeme? A kako si ti znao da sam tu, u velikoj kući? Došao sam na brzinu, pogledao malu kuću. Aha, reci, pogledao je, ljudi moji, da dobro, realno, ovu malu kuću. Ej, ali pa sad Impe, znači ja mogu biti i oko kuće mogu biti. Ali ne smijem biti gres. Na hrane. Ne kažem da sam se pretvorio nešto oko kući, ali čisto da ti kažem. Ajde ovo. Šta je? Ajde malo uzmi iz kreativa, lagano je to, pa nemoj si kret. Pa kreativ je rješenje za sve ljudi. Čuj jedan, uzmi 15 ako hoće. Evo za sve uzmi 64, ma uzmi 15 tekova. Uzmi 20 sekundi, ajde sad 20 sekundi, eto daću ti 10 sekundi. Na ti tvoji 20, nisam dole. Abu dali. Znači gore sam. Gore sam na spratu, eto ti hint. Ja ti vidim name tag, pa otprilike vidim gdje se krećeš. Aha. Ali sad da sam tebe vidio ko tebe, pa ne znam šta bi ti rekao. Ne mogu što me nisi vidio. Jesam te vidio, normalno da jesam budali, vidio te 2 puta, možda i 3. Dobro. Znači ljudi, ovdje kad je bio i sad smo ga vidjeli dol, ne znam da li ste vi vidjeli, ali ako niste vratite video pa vidite da sam ga vidio, da ste ga i vi vidjeli. Znači 100%, nema laž, nema prevare. Vrelo, vruće. Dobro, ne idu dalje ništa da komentarši, znači samo lagano. Polako, smireno, opušteno. Kako mjesto, ljudi moji. E, ne mogu da vjerujem da je bio lik 2 puta kraj mene i da me nije skonto. To je prejaka stvar. Tako da full fokus, koliko vremena imaš. Ima još jedno imaš pitanje. Ajde, postoje pitanje. Nešto ja reću, mislim postavljati pitanje. U kojoj sobi? Kako si to objasat? Na spratu u sobi, eto. Koliko ima soba? Nema, možda jedna soba. Jesi u spavačoj sobi? Ne znam da li ima još koja. Nisam, u toj sam. U toj sam sobi. Eto, ja ne mogu da vjerim. Koji si ti? Ti sve davo lažni hint. Kako lažni hint? Molim te me reci, kako? Sve sam ti rekao. Lažni hint je bio taj... Da si rekao da si stairs, a ti zapravo stairs. Nisam ja rekao da sam stairs, nego si ti rekao nešto kao stairs. Rekao, ajde da kažemo da je to tako. Znači, i govorio sam ti da sam poluplok, što znači da mogu i biti slab. Znači, mogu biti, razumiješ, mogu biti trapdoor, na primjer. Mogu biti... Trapdoor, jes? Mogu biti torch, na primjer. Impe, koliko ti vremena još imaš? Halo? Evo, još imam 10 sekundi. Eto, 10 sekundi, full focus, to je bitno.
Znači, ljudi, ovo je fenomenalno. Ovo je fenomenalno. Koji sam ja zapravo doktor? Sti... Prošlo je 10 sekundi, majmune! Konju! Nije još, halo, evo sad. Ajde, jes, šta si? Evo me, buras trepdo. Ej, halo, vidi ovo. Evo iza tebe, ej. Slušaj, ti ću, udar u ovo sve vrijeme. U ovo sve vrijeme udar. Nisi buraz, nisi udar. Ja sam 100% udar. Odbac lob me ovako da ću udari. Udaro, evo ako sam udaro. Slušaj, udaru, ja znači, sam bio iza ovo. Stani baš, ne, ozbiljno, udaro sam, ali se nije učito hit, znači, bukvalno udario sam ono u čošak. Ljudi, ja ne znam, evo, vi reste, znači, ja sam vidio u jednom momentu da si ti ovo uradio. Razumiješ? Ne, vezi, ajde, dobro. Slušaj, idemo u posljednju rundu. Idemo u posljednju rundu, znači, sakriji se dobro i ništa me ne zanima i to je to. Idemo ovu brzinski da odigramo rundu, a ja moram sebi malo hrane dat. Šta je? Njuška ovom viri ovdje. Možeš pa imene unutra. Njuška? Njuška? Pa ovo, usta hoću, nije njuška. Dobro, aha, čekaj, treba mi, znači, give, daj mi. Pa šta da uzmem? Ajde uzit ću carrot, znači ide mrkva. Trebam više mrkve. Ljudi moj, valja se, ja sakrio. Jesi li? U kojoj kući? Siri, please start a timer for a 3 minutes. Sad ja znam, u stvari ne mojim ništa govoriti. To je to, ajmo lagano. To u ovoj velikoj sam kući. Ma znam, skontao sam odmah. A eto, izgubio s pitanje. Nisto, impe, gotovo je, ne važi se to. Halo, znao sam da si ovdje. Boraz, jel, aj nek ti bude. Znači, ja kad se iskoristio ono glupo pitanje. Ovo, impe, iskoristio sam pitanje, nisi ni aktivirao Siri i ti meni sad to već. Jesam aktivirao. Halo, aktivirao, pa si tek onda odgovorio, nema tog impe, halo. Ništa. Eto, pošteno ljudi, doktorski, pa buraz, jesi mogu u koje jače mjesto, pa ja znam da je ovdje bila rupa, malo prije gledao ovdje. Pa ovdje znam, možda ne znaš, reku, dobre, možda dobre, sam ja slučajno zaboravio tu postav blok. Ja moguće i to, čekaj, pa ti s obzirom da je ščitao, ti ovdje ništa nisi postavljao iz ovog donjeg poda i to je to. Znači ljudi, kogod nije pogledao te videe kad je čitao, razumiješ, pogledajte, a mi ćemo sad ovdje da stanimo sa ovim videom. Ostavite like, podsjetim pitom kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, bye.